Thank you.
piše strove, jer pada vjetar, a mi imamo nekako lagano kacati. To je to, repu? Ne bi još, jer ovo je samo kratko. Pojel, vidi da ono tamo. Vidiš da je tu mala rupica i tu je rupica. To što je ovako po sredini je prošlo. Okay, dosta smo to. Thank you.
samo ovom za običnu kursu. Meni je ovo super kurs. Ako mene pitaš to i onda predgovor sam. Jer ono nam je jako dalo. Ako stvarno mogu nadaći moj čas. To moram ovako ići. Ako vidim što mi je bilo. S ove strane, ovako tamo. Znači to se zgužiti. Pa, mogao, previše sam, previše. Sam da razmislim. Ne, presporo sam, gledaj koliko ide. Ja bi čekio još pojavljati, možemo pojavljati. Ono nabni na nas i tu krmu ovdje. Se možda pola bando i prebacio do ono. Ne znam. Ali to imam osjećaj da ne dolazi. Da to samo izgleda na moru. Još imam osjećaj da to samo na površini. Da ne. A dobro, ajmo prebati. Ok, ne bi više ostalo. Probat do onog tamo. Ali... Možemo?
danas je dobio dva plova i njegov četak. Radim dobro. Vidim bumicu ovu godinu, i ova tu vidiš ova. Znači uhvatili smo to neko kruo. Evo sprove, vidiš? Hoćemo vidjeti. Gubimo bez veze, nema nije. Vidi, vira nas sklop. Vidiš ovo? Ovo dolazi gore, gledaj. To će nas noći, ovak bi ja išao. Možemo morati prema njemu pa gdje nekako? Ne, mislim da je to gledaj. Ne znam. Ako skužimo da je sranje, možemo početi opet. Ja bi da dođeš više na noć. Jer flok mi onda na tebić. Skrme nam je, laška je, zbolka je sad skroz. Uf, skrme zbolka. Možemo, ja mislim da možemo. A ne, na dobro. Sad ćemo šmrvicu iznad. Ova, spodobno. Ajmo malo sad. Ne to. Ovako je to.
ali bar ćemo na inerciju proći 30 metara. Evo ga, osjećam ga. Sprova, evo. Orca. Vidim. Ne orcava. Thank you.
čekamo, treba se možda...